Sabe? Pa šta mi znači dva guta, bolje kad piješ da piješ ko čovek. Hvala. Što si se usamio? Drugo smršat ćeš, taj Filip Plen će ti biti veliki. Ne, ja sam ti rekao, to mi je duks koji mi je, znači, koji sam, kad sam se odvojio da kupim 100.000 bio. Sniženje 50%. Ja ga kupim 50.000. Imam, pokazat ću snimak, vidjet ćeš. Kad sam ga kupio, slao drugu. Šta ti je, šta... Hladno mi nešto. Šta mi je? Zatreseš kod centrifuga. Vidi. Ti znaš prošle godine, je li ovaj period napuran, je li se svi grizu, ne mogu očima da se gledaju? Ma samo da prođe martova jebeni. Za 5 dana će prođe marto. Samo da prođe, da krenemo u april. I april kad prođe, onda će biti sve lakše. Da su drugače. Sjećaš se na ostrovu kad smo pričali, bio je kraj decembra. Kako je, ostrovu, kako je brzo prošlo? Kako je na ostrovu brže vrijeme prošlo? Da, januar, februar. Mjesec i pol dana, a sad je već kraj marta, 3 mjeseca kako smo bili tamo, kao da smo juče bili. Daćemo sve od sebe da nas pošalju. Ako treba i zadatak, neki da uradimo. Ne znam. I što vas prijela stvar? Sve. A šta čeka? Čeka da dobije povratnu reakciju za kombi i za tatu. Pa neće niko nju kuću.